Poštovane dame i gospodo, cenjeni književnici, predstavnici medija, dragi gosti. Dobar dan i dobrodošli na 43. književne susrete Milici u pohode, posvećene pesniku Milici Stojadinovi Crkvini, koja je između ostalog prva posvetila stihove i obrancima Fruške gore, pod kojim se sada nalazimo. Sećajući se čuvene vrtničke vile, ovom prilikom dodelit ćemo našoj laureatkinji Mirjani Stefanović književnu nagradu koja nosi ime Milice Stojadinovi Crkvinje. Sa radošću možemo da kažemo da je ovogodišnju nagradu između 15 prispelih naslova kao između 3 odabrana za uži izbor, koja se dodeljuje pesnikini za knjigu poezije objavljenu između dva susreta na srpskom jeziku, a koja se sastoji od certifikata i novčanog iznosa, dobila uvažena autorka, poznata pesnikinja iz Beograda Mirjana Stefanović. Dozvolite da vas na početku u ime Kulturnog centra Vojvodine Miloš Crnjanski pozdravi direktor dr. Smiljana Vlajić, direktor ove institucije. Izvolite. Dragi prijatelji, dragi gosti, drage dobitnice, poštovani žiri, meni je veoma veliko zadovoljstvo da vas pozdravim danas kao domaćina ove institucije i u moje lično ime kao domaćina i u ime čitavog kolektiva Kulturnog centra Vojvodine Miloš Crnjanski. Ovo su nama divni trenuci, najljepši trenuci, kada dođe vreme da dodelimo nagrade, a ovo je jedna od naših najljepših nagrada koju Vojvodina ima, naša divna vila Milica Stojadinović Crkvinja. Mi ovu nagradu ove godine dodelimo 25. put, što je izuzetno veliko zadovoljstvo. Evo ja u ovom trenutku zaista to mogu da kažem. I da još jednom naglasim da od 2009. godine ova nagrada je posvećena isključivo pesnikinjama. Mi danas imamo stvarno veliko zadovoljstvo i čast da dodelimo još jednu pesnikinji 25. put, kao što sam rekla, ovu divnu nagradu. Ja vam želim da danas uživate u današnjem danu, malo ćemo se družiti sa pesnikinjom, malo ćemo danas govoriti o divnim stvarima u poeziji. Ja čestitam zaista od sveg srca našoj dobitnici, hvala žiriju na divno obavljenom zadatku, na ovom divnom poslu. I takođe mogu samo da kažem da se ovakvom divnom trenutku svi izuzetno radujemo. Uživajte u današnjem danu, a ja ću prepustiti predsedniku žirija gospodinu Zoranu Đeliću da sve detalje da vam kaže ovo lično i da govori malo o samim nagradnicima. Radio prvoj srpskoj pesnikinji i mada ja nikad nisam mislila da postoji neka razlika između muškaraca i žena i njihovog dostignuća, ali ipak u doba Miličinog života to mi je bilo jednostavno boriti se sa toliko muškaraca. Da li je knjiga Trap sublimacija 6 decenija vašeg prisustva na pesničkoj sceni kako koju su se menjale različite poetike i generacije? Pa ne znam da li je sublimacija, ali jeste da činjenica da se u njoj nalaze neki tragovi svih tih perioda u kojima sam ja pisala i ne verujem mnogo u neki naučni, neki stručni pristup knjiže poeziji. Ja to radim dosta spontano i kada pišem knjigu ne želim da
da misli kako će ona delovati, ja idem od pesme do pesme, kao košarkaš od koša do koša. Naslov knjige je Zdrav, može da se šestruko pomoći, to je vaše značenje? Pa jedno od značenja za koje sam mislila da će se moći pripisati je to da, je to, ne, da su to neke dragocenosti, jer hrane su uvek, hrane su uvek dragocene, bez njih nema života, koje se čuvaju duboko u zemlji zakopane. Tako da neke od tih mojih pesama su za mene ono što treba čuvati u trapu, a nadam se da će pobuditi to isto osjećanje i kod čitalaca koji su danas, nažalost, veoma redni. Vaša poezija je početka okarakterisana kao ženska, autonomna, prirodna. Gde pronalazite inspiraciju za pisanje? Pa ja bih više volao da ste autonomna i prirodna, a da nije toliko ženska, ja se tu ne bih složila. Ne znam kako da vam kažem, meni se čini da kada napišem pesmu o nečem, kada imam doživljaj, moj kolega nečega koji me duboko dira i kada to stavim na papir, onda je taj doživljaj kao onaj buba u čilibaru, on je zatvoren u jedan tekst i tako na taj način sam ili ga se oslobodila ili ako je ružan ili ga sačuvala ako je prijatan i predvođen. I za kraj, koji je ključ vašeg uspeha i dvugodišnji trajanje? Pojma nema. Čak ne mislim da je neki uspeh veliki, a trajanje dugogodišnjo zato što ne želim da se lišim pisanja poezije. Čak sam mislila da li ovu knjigu uopšte da objavim ili da je ostane tako u sveskama. Ja prepisujem sve pesme svoje rukom u svesku i to mi je fajla. I onda sam ipak odlučila da objavim i ja to ispalo da je to korisno i za mene i za Milicu. Hvala i čestitam. Hvala vama što ste me pozvali.